Evo, ište je, sekunda. Jesi kada vas treba? Da imaš. Nam doma. Ti poznimo da nam jesim ja zemlja. I kada ne znam. Ti si po zavod. Ti po zavod. Jesi mi se imaš ti jedno ostane ti znam. Jo, ja sam ono znam jedno. Jo, to je. Jo, to je. Jo, to je. Jo, to je. Jo, to je.